Na festivalu predstavila se vinarija Tomković sa svojom poznatom paletom vina. Pa evo, polako korona jenjava, malo se situacija stabilizovala i napokon su ljudi izašli, imamo veću mogućnost da se družimo i samim tim naravno i prodaja i potrošnja vina raste i nadam se da će tako jesti. Pa naravno nije bilo lako zato što ipak je malo duže trajalo nego što smo očekivali. Vinograd je taj koji ne spava, on cele godine živi, tako smo morali i oko njime da se bavimo, iako je prodaja bila takva kakva je bila, znači nije bilo toliko slaba, ali naravno da smo svi živi, da smo svi osetili da nas je pogodila. Pa primarno nam je belo vino od Kaderke ili ti Blanc de Noir, novo vino iz 2020. godine, to je nešto specifično, belo vino od crvenog grožđa, pa eto, to želimo da predstavimo ljudima danas. Pa trudimo se dalje da razvijemo našu priču Kaderke, ne da od toga ne odustajemo, radimo i na novim klonovima, ali za sada još uvek ljudi treba da su još malo upoznaju sa našim vinima i time što radimo da se bavimo samo jednom sortom, našom autoktonom i da probaju sve varijante od vina od te sorte. Pa nešto što je nekako sledeće, najbitniji događaj je na Klemenarskoj terasi Beogradski salon vina, eto to čekamo 26. juna i mislimo da će biti jako lepo.